Institucionalni život Lige socijaldemokrata Vojvodine počinje postignutim rezultatima na izborima 1996. godine u okviru koalicije Vojvodina sa upečatljivim predizbornim sloganom Tačku na pljačku. Izlazeći iz ilegale, Liga tada ulazi u parlamente SRJ, AP Vojvodine i u organe mnogih opština i gradova. Na istorijskim izborima 2000. Liga učestvuje u okviru DOS-a, sa osnovnim ciljem da se zajedničkim snagama sruši režim Slobodana Miloševića pod sloganom "Začepite nos i glasajte za DOS". Svi smo mi različiti kao i prsti na jednoj ruci, ali jedna nas misao zajednički vozi kao i sve vas. Dole Slobodan Milošević! Dole Slobodan Milošević! Dole Slobodan Milošević! Dole Slobodan Milošević! Dole... Učešćem Liginih predstavnika u izvršnoj vlasti Novog Sada postignuti su veliki rezultati u različitim aktivnostima kojima se i danas ponose. Može se vidjeti kroz jedan prost podatak da smo budžet od 570 miliona dinara koji smo nasledili 2000. godine uvećali 12 puta za 4 godine i predali ga 2004. godine kada su pobedili radikali od 8,5 milijardi. Eto jedna mala opaska, i dan danas je toliki budžet u nominalnom iznosu, bez obzira što je recimo kurs od tada otišao već više od 50%. Za vreme četvorogodišnjeg mandata Liga je imala 24 poslanika u pokrajinskom parlamentu koji su uspeli da ostvare mnoge važne stvari. AP Vojvodina dobija svoja znamenja. Donesena je odluka o reosnivanju Vojvođanske akademije nauka i umetnosti, a hrvatski jezik zvanično je uveden u službenu upotrebu u Vojvodini. Stranke sa centralom u Beogradu nisu blagonaklono gledale na Ligine inicijative u Vojvođanskom parlamentu, što je izazivalo veliki revolt ligaša. Uzet ćeš ovo i ostavit ćeš za buduće generacije da ovu sramotu, ovo zlokobno znamenje propasti, pokolja, zla, ubistava, ovo je trebalo uraditi još 5. oktobra prošle godine. Ali neću da razbijem, mada mi je to prvi osjećaj. Zato što to treba da deca da vide kako je to izgledalo. A ovo đubre, to ovde stajat više neće. I to, ovo je trebalo, pujevem ti mater, to je trebalo raditi 5. oktobra prošle godine, ne ovo do sada. Suština okršaja kod RTS kanala, zvanog Radio Televizija Vojvodina, odnosno Televizija Novi Sad u to doba, jeste u tome da sam ja praktično iz Beograda na jedan vrlo podao način, da tako kažem, smenjen, te jednostavno reakcija Nenada Čanka bila takva da je došao u televiziju i napravio to što je napravio. Mislim da je to bio poslednji pokušaj da se one osnovne ideje 5. oktobra ponovo podignu i da se krene tim putem. Izjave da će poslanici Demokratske stranke na sledećoj sednici Skupštine podržati zahtev za smenom Nenada Čanka, kao i da ne želi da razgovara sa trojicom lidera o statusu pokrajine, izazvale su oštre reakcije sa druge strane. Ja pozivam Demokratsku stranku na razum, da se ostave svojih iracionalnih pa mogu reći i ekstremnih postupaka i da se ipak vrate jednoj umerenoj politici dogovora, razgovora i da vidimo šta dalje da radim. Jer na nekakvoj mršavoj većini niko ne može u Skupštini Vojvodine ništa učiniti. Još na samom početku vladavine DOS-a bilo je očigledno da jedno od najozbiljnijih predizbornih obećanja da će Vojvodini biti vraćena njena puna autonomija neće biti ispunjeno. To što se nama ne dozvoljava da činimo ono zbog čega smo ovde, a to je da zastupamo 2 miliona ljudi, to je na obraz i dušu onih koji su lagali ljude kad su obećavali promene. Ja sam za autonomiju. Ja sam nekdo novinama rekao, ja sam više za autonomiju nego Čanak. Pošto ja pod autonomijom razumem konkretnije stvari. A mi samo imamo jedan nesporazum. Ja ću ga ponovo ponoviti za vas, naše drage goste, da znate o čemu se ovde radi. Mi hoćemo naše pare, oni hoće naše pare. I mi nikako da se dogovorimo oko jedne jednostavne stvari. Čije su naše pare? A naš problem je tipičan, ovaj problem iz ovih naših anegdota domaćih, to je ono, da li da oštrimo testeru ili da sečemo drva, pošto nam drva trebaju odmah,
testera je tupa, ako bismo je oštrili, možda ćemo da se smrznemo jer ne možemo da založimo, ako sečemo, onda nemamo vremena da oštrimo i u principu mi oštrimo testeru dok sečemo, što je teorijski nemoguće, ali praktično mi to radimo. Različito viđenje problema čije su naše pare razbuktavaju se oko privatizacija vojvođanskih preduzeća. Koljemo vola za jedan ćevapčić, a još nas niko nije pitao da li hoćemo to da radimo. Sam princip da se kaže u ovoj mesnoj zajednici postoji ta fabrika i ta fabrika pripada toj mesnoj zajednici, mi ćemo to da prodamo i da podelimo između sebe, to je kameno doba. Imaš motku, udariš za kosu, uvučeš u pećinu i tvoj je plen. Ko kupuje vojvođansku imovinu bez saglasnosti, konsultacija i uopšte odobrenja od strane građana Vojvodine preko njihovih legalnih organa, kupuje kradenu robu koja će mu biti oduzeta. Neke nadležnosti Vojvodini se ipak vraćaju, a napori da se suštinska neslaganja oko ključnih pitanja reše, epilog imaju u dogovoru dve najmarkantnije figure u tom političkom dijalogu. Mislim da ćemo mnogo lakše mi rešiti to što je u javnosti kontroverzno nego što izgleda, a da ćemo imati probleme kod razrade toga i stvaranja institucija koje mogu ta svoja ustavna prava da na kvalitetan način sprovode. To mi govori da je neophodna najšira javna rasprava, a tu javnu raspravu od danas organizujemo po odluci Skupštine Vojvodine na celoj teritoriji Vojvodine, gde će građani moći da se izjasne i na osnovu najvećeg broja ljudi koji se izjasni za pojedinu od tih alternativa, tako ćemo i formulisati ovaj predlog. Najveći ligini protivnici iz redova DOS-a ipak su se svih ovih godina krili pod nešto drugačijim demokratskim obeležjem. Stav Ligaša bio je jasan. Mi ne možemo da se dogovorimo, kao što se ni sa Slobodanom Miloševićem nije moglo dogovoriti. Jednostavno, mi nismo neistomišljenici, mi smo neprijatelji. I zbog toga ja sa, recimo, Vojislavom Koštunicom nemam nikakav kontakt, niti me interesuje da imam bilo kakav kontakt. On je čovek koji je umislio da je predsjednik države i to je vrlo ozbiljno, mislim, njega treba odmah hospitalizovati. Zahvaljujući upornoj borbi Ligaša, obaranje zakona o koncesijama početkom 2003. u Republičkoj skupštini donelo je određene pomake koji su deo prihoda od vojvođanske imovine iz Beograda vraćali u Novi Sad. Tu smo stvar raščistili i Vojvodina će imati svoje prihode od koncesija i budžet Srbije će imati svoje prihode od koncesija i lokalne samouprave će imati svoje prihode od koncesija. Na narednim izborima na koje Liga izlazi u koaliciji Zajedno za toleranciju Čanak Kasa Ljajić ne prelazi cenzus, ali na pokrajinskim predvodeći koaliciju Zajedno za Vojvodinu Nenad Čanak beleži zadovoljavajući uspeh. Mesto predsednika Vojvođanskog parlamenta preuzima Bojan Kostreš. Značajan deo mandata posvećuje borbi protiv potpisivanja ugovora o koncesiji na autoput Horgoš-Požega. U to vreme ja sam radio kao savjetnik predsednika Bojana Kostreša i namestila se nekakva priča oko tih koncesija u kome je glavni akter bio Velja Ilić, koji je bio više nego pogodna ličnost da pokaže sve ono protiv čega smo se mi u Vojvodini u tom trenutku borili i sve ono protiv čega se i dan danas borimo. Novac koji se zaradi u Vojvodini treba da ostane u Vojvodini. Autoput u Vojvodini su izgradili i prerano sam pogledali. Znači, kad su Vojvodini izgradili autoput, taj autoput treba da pripada Vojvodina. Ceo proces nadmudrivanja sa tadašnjim ministrom Ilićem je trajao više od godinu i po dana. I za tih godinu i po dana ja sam morao da i preživim i pretrpim mnoge uvrede i poniženja i njegove pokušaje da pobegne iz te teme, ali znao sam da sam u pravu.